Ukazom Kneževine Srbije još pre 165 godina, tačnije 7. jula, dat je proglas inostranim poslanstvima da mogu otpremati poštu u unutrašnjost Srbije. U znak obeležavanja 165-godišnjice postojanja PTT-a, danas je u Užicu otvorena nova pošta, veliki i savremen objekat koji će, ističu u rukovodstvu ovog preduzeća, moći da odgovori potrebama grada Užica. Danas otvaramo jedan od najlepših objekata u našoj kompaniji, zahvaljujući naravno poslovodstvu naše firme, zato što je danas praznik car Konstantin, carica Jelena, i niz drugih stvari, vedri i raspoloženi, znači to je još jedan razlog da ovo današnje otvaranje bude uspešno i da nam donese u narednom periodu bereket. Faktički svim našim građanima, građanima okruga, građanima naše grada, kvalitetne, brze, efikasne i kvalitetne usluge. Iz ove pošte danas je poslato i prvo pismo. Mi tradicionalno ne presecamo vrpcu, nego otvaranje pošte obeležavamo tako što pošaljemo jedno pismo. Dakle, prvo pismo iz ove pošte će otići, koje ja šaljem ministru Iliću, našem ministru za kapitalne investicije, dakle u resorno ministarstvo. Dragan Kovačević, generalni direktor PTT-a, razgovarao je danas u Užicu ispred rukovodstva ove kompanije sa predstavnicima lokalne vlasti i o prostoru gde se nalazila stara pošta koja je srušena tokom NATO bombardovanja. Gospodin predsednik je nas zvao i moram da kažem bio je ovako možda malo i ultimativan, rekao je da će nam oduzeti što verovatno može i potpuno ja razumem njegovo nezadovoljstvo. Mi smo se, pošto smo mi javno preduzeće, dakle, nije to naša imovina, to je imovina Vlade Republike Srbije, sve što mi radimo moramo dobiti odobrenje od Vlade. Mi smo se obratili Vladi i moram vam reći, imamo ne samo taj objekat, on jeste jedan od najvećih, ali imamo i malih stvari. Imamo jedno 20-30 zahteva i u Agenciji za imovinu i nadam se da će uskoro da nam odgovore pozitivno i krenut ćemo u proces. Nama je cilj da počnemo što pre. Dakle, onog trenutka kad dobijemo saglasnost Vlade, odnosno agencije koja se time u Vladi bavi, tog trenutka ćemo mi raspisati tender, jer je po zakonu to dozvoljeno. Dakle, javna preduzeća mogu da raspišu tender, traže partnera za gradnju. Mi ćemo tražiti partnere, pričali smo i na sastanku kod predsednika opštine, postoje potencijalni partneri i u Čačku, izvinjavam se, Užicu. Postoje i van Užica, oni koji su zainteresovani, mi ćemo s njima ući u partnerski odnos i gradit ćemo zajedno. Pošta otvorena danas u Užicu, svedočanstvo je da pošta više nije samo pismo i paket, da se mreža infrastrukture širi, a trenutna dostupnost je dve pošte na 10.000 stanovnika, što je standard i Evropske unije.